I ćao ljudi, dobrodošli u moj bio klip. Danas ćemo da snimimo malo ZAVRSI na Craftu i serveru. Evo, igra počinje za... brate, 55. A ništa, sad ću pauzu samo dok ne počnemo. Evo ljudi, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Idemo na leaderboard, vidite, ja sam prvi, šta ti je? Ja sam dobra stvar dobio, nema šta. Ajde, dobra je. Znači, uzet ću samo malo drveta, čisto toliko da napravimo stikova. Kada smo napravili stikove, onda... What? Za svaki slučaj napravit ćemo jedan kameni sword, jer nikad sam znala kad će nam ko prići dok budemo majnali. Stavimo na option, video settings, bright, ok. Što mi dali malo mračno, ali dobro, nema veze. Hajde da se ukopamo i sad mi mnogo čudno kako imamo i slušalce, sve nešto, bože, nisam navikao. Irona, bože, zašto nemamo kula? Dobro, ja znam kako napraviti čarku. Onaj drveni ugalj, pa, ali neće biti, evo ga. Jej, baš nam došlo, imamo sreće za sad. Ovo, brate, baguje novi server. Nabavio sam premium, da ljudi, i vjerovatno ću igrat na Mineplex. Možda da Bridges uskoro izlazi, nemojte me držati za riječ. Sve se bojim da neće neko doći. Znači, fajn nam ljudno, oj, fajn nam, ljudi umiru stalno. Fajn nam još jedan metal, tak da ima majna. What? Bitch. Znači, kada ta sam naš 2 dijamanta. Evo ga je treći iron, super. Baš nam je nešto, sam nesiguran, tako se ljudno, sad. Znači imamo da skuhamo iron, da ljud skuhamo, znači tako ti je to kod mene, znači mene se ne peče nego kuha, i ti šta, znači da jedimo galaksija, šta mi bi? Ne! To je s ovim tipkicama. To je tastaturom, ba nije tastatura, pa ništa krivo, šta je odmah tastatur krivi. Joj, kako sam ja vidio ljudi, nije zvuk baš nešto bukno, šta, hajde. Brate, jesu smotani uzeli padat ko ništa. Znači, bože. Znači, subscribeujte se, eto, 5 subscribera ide, i subscribeujte moje drugove Hike TV. Znači, već sam i reklamisala na njim video, ali im ne idu subscriberi. Pa evo sad u ovome kad ima zvuk da su tu baš lijepo notano. Znači, njima je stalo da oni budu popularni, meni nije, meni je čisto, znači, meni ja volim snimati, ako mogu, znači, pokušavam na sve način da ljude nasmijem, da sve. Znači, meni nije stalo do popularnosti, ali ipak ono, budem uvijek posjećao čim dobijem jedan subscriber, znači, sviđam se ljudima i tako ca. Brate dragi, još jedan. Znači, evo istina, evo, našli smo diamond. Znači, bože, baš sam srbio nos. Hajde, kopat ćemo malo još. Majnat, šta je ovo više? Čuj, bože. O, ja mi se opet diamant, učinim se. Jep. What? Konačno, znači ljudi, kad igrate ovdje na Craftu, serveru, to se zove, kad igrate tu ZAVRSI, prije ćete naći, znači kad budete još prije ćete naći diamond nego iron. Znači,
To ne znam, glitch, šta pričam. Ajde da pokušamo naći još jedan ljudno diamond. Ako nađemo to će biti ekstra, da napravimo ovi diamond boots. Ok, još metala, super, no sad ćemo imati makar za chest point, tako imamo. Ok, imamo za pantalone. Ajde, možemo i ovdje promijeniti. A što me noze za... Znači, možda ne znam, sad trenutno, kako sam krećio sob, malo je sad nered, mora se još malo dovršiti nešto. Pa kad se to sve sredi kako spada, ide facecam, ćete vidjeti možda malo kako je moja soba i tako. Room tour ćemo raditi ako bude, znači kad budemo imali 1000 subscribera, ako budemo imali. Pa eto. Kućat. A što me noze za... Carlos Gamer. Zato što je ovo? Vidio, ja dajem džaba Iron Cramp. Znači da je ovo slučajno ne frknu ko neko od njih. Brate što promajne napravi sobu, ono. Možda biti soba za enchantiranje, šta ti je njih, bude 10 napraviti. To, diamond! Ok, već imamo diamond boots, mislim ne imamo, ili imamo, ali ne, isto ajde. Znači ljudno, ajde pense, izvidimo situaciju, 6 minuta snimamo. Znači, da znate, ne mogu imati duže videa jer registrirat ću vam Bandicam pa će biti sve duplo duže. Ne znam da hoću šta ubrzavati jer imam video editor s kojim mogu ubrzati sve ljudno. Jej! Evo sad ćete kako moji podoji. Bić. Znači ljudi, ajde da nađemo, moglo bi malo jabuke, smazati. Kako da moje mostove sve ne posjećam na Dobriđus. Ok, se... Vidi pa imamo za chest point, nisam je probao, duša sad kao. Ja, hajde. Nego ja chest point. Ok, ovdje je već. Hajde, moglo bismo još malo, ajde stavit ću pauzu dok ja izmajnam do, znate da ne mogu puno snimati. Jep. Lučio sam se ljudi da idemo na tuđe ostrvo, gdje tamo majnamo. Pošto nisu vjerovatno majnali kao mi. Možda na ovo vam ostrvo, kad bi imao neko ender pero. Jel tako biše ljudi? Imamo kamena. Ajde začas za ljudi koji krenu. Opa, hoć PvP ljudi. A što se tiče LOL PvP-a, igrao sam na MCSG i malo mi je falo da ubijem Huahvi, ali nisam uspio. Znači bio je Huahvi na MCSG. I napisao kao da u chatu ostalo mu kao pola srceta. Znam o tom već malo ljudi moje tehnike. Kako god, vidite ovo što je se ljudi desilo, znači ne znam da ste vidjeli sad ovo. Kad sam prokupo zemlju ovdje, brate bio skopan jedan kamen. En ga Mirza Salmović na radiju pjeva. Ljudi, aj. Nešto ljudi, hajmo napad, ne, ja, šta možemo puno snimati. I tak da, ljudi. Znači nećemo stići 2 na primjer. Znači ja začas ljudi napadnemo ove gore. Gore, dole.